Vedran Repčić, star 41 godinu, sin bivšeg fudbalera Crvene zvezde Srebrenka Repčića, ubijen je juče oko 10 časova u ulici Braće Jerković u Beogradu. U njega je napadač Savu Crnom ispalio 3 hica iz revolvera i pobegao. Zločin se dogodio u blizini kuće u kojoj je Repčić, koji je bio dobro poznat policiji i koji je robijao zbog jednog ubistva, a sudilo mi se za još 2, živo sa majkom, uglednom lekarkom. Napadač je očigledno dobro poznavao Repčićevo kretanje i navike. Sumnja se da je neko vreme pratio i da je čekao pogodan trenutak za napad. Pretpostavlja se da je bio sakriven u žbunju, kaže izvor iz istrage i nastavlja. Kad je prvi metak pogodio Repčića, počeo da beži, ali ga je ubica stigao i pucao mu u grudi još 2 put. Čaure nisu nađene, pa se veruje da je pucano iz revolvera.